meni je stvarno čast što je i onako zadovoljstvo što je Ivana Đorđević tu sa nama. Danas ćemo pričati o knjizi Neka mnogo bitna, koja je nastala kao, zakažem, zbirka priča sa Ivaninog portala, sa Ivaninog sajta ivaninepriče.com. Muško-ženski odnosi su uvek interesantna tema za pisanje, za razmišljanje, za razgovor. Ona je to pretočila u koliko 50-ak priča i one se nalaze ovde pred vama. Kada pričamo o knjizi Neka mnogo bitna, za mene najveće iznenađenje jeste da ljudi danas žele da čitaju, iako ja ni ne pevam, ni ne glumim, niti se bavim nečim što je možda lakše za konzumiranje. Prosto za knjigu morate da odvojite vreme i knjizi morate da se posvetite. Ono što je meni negde bio izazov jeste da se uhvatim u koštac, jel te, posle svega ovoga što radim, znači to je i pisanje, i televizijski posao, i bavljanje medijima, i odnosi s javnošću. Rekao, ajde da vidimo šta to još nismo bili u životu, da probamo da budemo književnica. Ovo sad zvuči malo ozbiljnije nego što zapravo jeste. Kad kažete književnik, obično je jako teško da nekoga ko radi na televiziji doživite ozbiljnom, zato što uglavnom svi mislimo da je televizijski posao, može i Kaća da potvrdi, nešto gde samo staneš i malo se smeješ i malo pričaš i po mogućstvu lepo sedneš. Tako da je za mene ovo, kažem, bio izazov da se ljudi negde naviknu šta ja to sve još mogu da uradim. A ja ću samo reći da sam tek krenula, budući da su muško-ženski odnosi nešto što intrigira ljude bez obzira na pol i godine i orijentaciju u bilo kom smislu. Mislim da sam, zahvaljujući tome što su moji sagovornici u knjizi bili i muškarci i sami ispisali neke stranice ove knjige, Neka mnogo bitna, uradila nešto što, pa recimo, do sada niko nije, da bude malo i pretenciozna. Pisala sam bez dlake na jeziku i potpuno mi je svejedno da li ćete reći da li sam u pravu, jer znam da će ovo mnogo, mnogo da vas se zabavi. Tako da, bit će mi drago da pročitate, bit će mi drago da mi pišete šta vam se dopalo u knjizi kada pročitate, a ono što je benefit priča jeste što možete da čitate kad god želite po jednu priču, makar priču za laku noć, ako ništa drugo. Znate, ono kad smo bili mali pa kad smo imali da nam neko pročita, sad smo veliki, sada imamo drugačije interesovanja i mislim da svako od nas može da izabere svoju priču za laku noć. Eto, to bi negde ukratko bilo. Meni bi bilo drago da mi postavite neko od pitanja. Neki me ne znate, neki me ovde znate večeras. Biće mi drago da čujem kako ste vi doživjeli moj književni prvenac, kako reče jedna moja koleginica pre nekoliko dana. I da se naravno zahvalim svim Pazarcima što su kao uvek jako, jako fini prema meni. Svaki put kada dođem, osećam se kao kod svoje kuće, uvek se dobro naspam, dobro najedem i dobro odmorim. Dobro večer. Dobro večer. Jedno zanimljivo pitanje, s obzirom da se ja uvek interesujem za odnose među ljudima, kao i muško-ženske odnose. Šta ti poručiš za muškarce, s obzirom da svi znamo, većina bar mislim da znamo, da muškarci se razlikuju od žena što se tiče načina razmišljanja i kako funkcionišu i u emocionalnom smislu. Šta mi muškarci u knjizi možemo da naučimo kako bi smo mi svoj odnos unapredili, prvenstveno u odnosu sa samim sobom, kako bi smo to mogli da napredimo taj odnos i sa devojkama? Pa interesantna stvar je što ovde možemo na ti, pošto smo se danas smo prešli na ti. Postoje interesantne priče iz bukvalno načina razmišljanja žena. Šta muškarac nikad ne sme da uradi ženi? Jel znaš šta je to? Ne može da pretpostaviš. Ne sme da otkaže seks. Da. To je priča sad već moje pokojne kume, mislim, žao mi je što moram da kažem pokojne, ali rastale smo se negde u ovog leta i to je priča koja je bukvalno iz njene glave. Ja sam rekla da je namćor i svašta nešto, ali je vrlo interesantna ne samo ta, nego jedna od priča. Moći će muškarci mnogo toga da nauče upravo šta je to u ženinoj glavi. Ja možda nisam najbolji reper jer ja baš ne razmišljam kao klasično žensko. Ja sam dugo u poslu i negde sam možda ogrubila, imam možda više tog muškog mozga, u stvari više tog upliva, jer donosim konkretne odluke, nemam vremena za gubljenje, nemam kada plačem, nemam mnogo toga, nemam kad u suštini. Ali mnogo devojaka koje su dale svoj doprinos ovde, tu su njihova razmišljenja, tu su njihove nedoumice. Jedna od omiljenih priča, neko me je pitao, sad mi je palo na pamet, zove se Šta će onda misli o meni. Tu priču obavezno pročitati, zato što mislim da žene, bez obzira što smo u 21. veku, i dalje robuju nekim klišejima kojima su robovale njihove prabake. Nažalost, verovali ili ne. To uključuje i taktiziranje, uključuje bezbroj nekih ženskih tih manevara, ili kako bih to nazvala. Tako da mislim da ćeš otkriti svašta nešto zanimljivo i vrlo ćeš se iznenaditi.